Mitre, po ko zna koji put, hvala ti na golovima koji puno znači. Tvoj komentar. Pa nema čemu. Bitna utakmica, bitna pobjeda, onako posle poraza u Mađarskoj, znali smo da ova utakmica jako bitna, da odlučuje gotovo sve, tako da mislim da smo jako dobro ušli u utakmicu, kontrolisali igru od prvog do posljednjeg minuta i mislim da smo na kraju zasluženo pobedili. Iskreno, je li bilo panike u poluvremenu? Pa nije bilo panike, jednostavno ovoj situaciji u kojoj ja sam pričao, ova ekipa, možemo da imamo loš dan, možemo da igramo loše, ali ova ekipa veruje od prvog do posljednjeg minuta, tako da jako bilo je mirno u slačionici, znali smo da imaju 45 minuta da se igra, što je puno, i znamo da se ovakve utakmice rešavaju uglavnom pri kraju, tako da mislim da smo dali golove na vreme, kontrolisali utakmicu, onda sa trećim golom onako i zatvorili utakmicu i na kraju previli utakmicu u finalnom kraju. Prvi gol, majstorija, retko koji špic u Evropi može onako ono da reši desnom spoljnom? Pa dobro je ovako reakcija, jedna individualno ovako osjećaj, mislim da sam napao, znao sam da kad primam loptu da moram da napadnem štopara, jer vidio sam da se povlačim ovo nazad, da je u šestercu, tako da nije smio da me dira, tako da sam znao da sam u prednosti, čim sam u šestercu, izbacio sam ga i onda malo neka, ajde kažem, ne lucidnost, ali onako improvizacija, što se završilo fenomenalno na kraju po mene, po ekipu, tako da jako, jako lepo i sigurno jedan od lepših. Publika, požalio se atmosferu iz Budimpešta, ali su bili na nivou? Jeste, fenomenalna atmosfera, zahvalio bih se svima koji su došli danas, koji su nas bodrili. Bili su nam jako vetar u leđe od prvog do posljednjeg minuta i napravili smo večeras jako veliki korak, tako da ostalo još jedna utakmica i nadam se da ćemo zajedno uz pun stadion da overimo evropsko prvenstvo posle koliko 25 godina.